Odlučeno je, zvaće se Milko, ali maskota mlekarske škole još uvek nema formu i oblik. Zato je raspisan konkurs koji je namenjen kreativnim radovima đaka osnovnih i srednjih škola i koji traje do kraja maja. Već duže vremena unazad razmišljamo kako da što više približimo hranu, naročito preradu i proizvodnju i preradu mleka, mlađim naraštajima. Pa između ostalog došli smo i na ideju da oglasimo javni konkurs za raspisivanje za izradu maskota mlekarske škole. Do kada mogu da se prijave deca? Do kraja meseca, do 30. maja. Biće tu i vredne nagrade. Konkurs, da kažemo, ono što može biti urađeno u obliku crteža, tako da i najmlađe deca od prvog osnovne škole mogu da se aktiviraju, do da kažemo tu i osmaka, a i srednje školci koji mogu raditi neke kompjuterske animacije ili slike na računarima. Tako da ono što je bitno mora biti u koloru, može se slati na mail škole i na dobro poznatu adresu mlekarske škole, lično u koverti. Samo da kažemo koji je mail? E-mail pimleksko@mts.rs. Grupa učenika ove škole nedavno je boravila u Gabrovu u Bugarskoj kroz saradnju sa tamošnjom gimnazijom za turizam Penčo Simov. Dok je ta grupa bila u Gabrovu, druga je bila u Plovdivu na Međunarodnom sajmu učeničkih virtuelnih kompanija. Njihova kompanija Sirko nagrađena je kao najbolja inostrana đačka kompanija. Ovo je i način za razvijanje preduzetničkog duha tokom školovanja. Iskustvo nam veoma znači zbog toga što kasnije primenjujemo to u daljem školovanju. Da predstavimo te proizvode koji će se kasnije uvesti u prodaji, đubek, kačkavalji, taj beli sir u maslinovom ulju. Ovo nije prva nagrada i prvi put kad smo učestvovali na tom sajmu u Plovdivu, doneli smo jednu istu vrednu nagradu kao najlepši štand koji je tamo. Ove godine je bilo preko 100 izlagača na sajmu virtualnih učeničkih kompanija u Plovdivu. Ostvarili smo i još neke kontakte sa školama iz Bugarske, konkretno sa jednom gimnazijom iz Sofije i sa prehrambenom školom iz grada Sandanski, tako da već postoje, da kažemo, prvi kontakti. Ukoliko se poklope neke kockice, da kažemo, možemo stvariti i još neki međunarodni projekat. Neguje se i sportski duh kod učenika. Stonoteniskoj ekipi predstoji takmičenje na Republičkoj domijadi.